Bravo, Dezzo! Bravo! Vi čujete vi gore? Bravo! Ali možete da me čujete samo ako ste tihi, jel da? Bravo! Ako ništa ne pričam. Bravo! Dobro, ajde ovako. Znate kako se pravi tišina? Bravo! Čestite ruke. I onda od ozgo na dole i ovako prstila. I čekaj, a dok spustimo do dole, totalna je tišina. Evo, probaj. Znači, ajmo čak. Gotovo. Znači, čim stignemo do dole rukama, tišine. Ako bude u toku predstave na lame, ja ću samo da uredim ovako. I vi zajedno i tišine. Može? E, prvo da vam prenesem pozdrave vaših drugara i mojih drugara iz Kruševca, pošto sam ja iz Kruševca. Ja imam mamu, tatu. Dakle, ovako, ja imam mamu, tatu i tetku, imam deke, laku i nanu. Dok sam ja bio jedino deke, svi su me držali ovako, kao na dlanu. I svi ostali rođaci naši, mazili su me, štipkali, gnjavili. Kad se taj mali rodio, sve je prestao. Svi kao da su pošašavili. Gledao sam ih i mislio se dok će sve ovo da traje. Možda je neka zarazna bolest, možda bi doktor znao šta je. Znam, ili sada ne verujete, mislite da lažem i to masno, ali dobro, slušajte priču iz početka, pa će vam onda sve biti jasno. Ej, prstiće. Sjećam se, još sam bio mali, mnogo godina je prošlo od tada. Baš mi je život bio pesma, kad muke počeše iznenada. Tad nisam znao zašto sam hteo da noći dugo. Pa kad dođe na krivinu, ona pitao sam se, što li se moja majka toliko muči kad deći ima jednoga? Mene! Bio sam želja maminog krila. Aj ti sedi ovde od stomaka, ne važi. Mamine pažnje, mamine brige. Ej, zamislite, više mi nije pričala bajke, nego beba mi čitala knjige. Bio sam ljutit jer nisam hteo da svoju mamu bilo s kim deli. Pa što mene niko pitao nije, da li ja sestru ili kakoš? Spremao da sve ima kad ukućanin novi dom.